Malo egzibicionizma i izigravanja Hollywooda sa telobraniteljima, a malo i sa voznim parkom, bogami. Te, naravno, nije moglo bez ove luksuzne limuzine, koja će ih kao i Fiće i Jugić odvesti bezbeno na dednek, ali očito mora da se ono vidi raskoš, pa su Fiće i Jugić ispali u prvom krugu. Lele, ne daj Bože da ti pukne zadnja guma, crkneš samo dok stineš do zadnjeg dela. U iščekivanju mladenaca i konačnom poziranju, još jedan lep pogled na našu najveću svetinju. Da bog da im brak traje okoliko izgradnja hrana. A nismo ni sumnjali da će ovo biti povod za dolazak mnogih kolega, a da ne pričamo o gospodi trubačima. Ali nismo ni pretpostavili da će se od nas braniti obezbeđenjem i da nećemo moći pošteno ni da ih uslikamo. No, vidjet ćemo šta su isplanirali, nada poslednja umire, što ide u prilog naročito Nadi Topčegić i Obrić. No, mi ne bismo bili nikad, ne bismo ipak malo zvirnuli unutra za svaki slučaj da ne ostanemo kratkih rukava. Ako su mladenci rešili da nas iskuliraju za sve pare. Ceremonija zaklinjanja u ljubav do smrti je očigledno prošla u najboljem redu. Te je došao red da i ovo nanovo telobranitelji ponovo zavode red. U prevodu, što smo slikali, slikali smo. Dok po starom dobrom običaju po izlasku očekujemo poziranje, bacanje Biedermajera, rasipanje love na trubače, za razliku od njihovog sudbonosnog da, nama i trubačima su očigledno rešili da kažu sudbonosno ne. Kaćo bre, daj da vas uslikamo, neće ti ta kruna pasti iz glave. Dogovorili smo se ispred hotela, ne znaš što sad praviti problem. Dobro, ajde, držimo te za reč. Kaća i Marko su očito rešili da traže povoda, da ih tabloidi opletu, pa nekime sa srećom. Jezda mu se Kaća obećala pre par minuta za ceo život, ali Marko je za svaki slučaj drži sobe ruke da ne utekne. A sem nas imali su još nekih tehničkih problema, naročito za zgodnjikave damske nogice Kaći Grujić. Naišli su na drevne tragove vladavine Gorana Vesića. Stručnjaka za počinjanje mnogih radova, a još većih za njihovo nezavršavanje, a ti Kaća snalazi se kako znaš je. Ko bi rekao, posle onoliko golog uzije na TV-u i nastupima da ćemo od Kaće dobiti samo pogled do kolenaca. Vešta Kaća je brzinski savladala i ove prepreke u želji da što pre pobegne od nas. Pa vidimo se ispred hotela da nas ispoštuješ kako si i obećala. Beži crnac, ako te ovi dovate ubledit ćeš ki Michael Jackson. Kad se već nismo naslikali Kaće Grujić, utehu smo našli u ovim divnim prirodnim lepotama njenih zvanica. Zahvaljujemo se majci koja je te rodila i ocu koji se svojski potrudio da imamo danas šta da slikamo. Čim je napravio nešto ovako savršeno, sigurno je umetnička duša. Ako je reč umetnik nastala od reči umetati, onda sigurno jeste, brate.
dok mi molimo Boga da nam kaće ispuni obećanje i da nam konačno ispoziraju, oni imaju većih problema. Kako isparkirati onoliko limuzinu, a ne zaustaviti saobraćaj u pola grada? Svaka čast vozaču sigurno ima položene kategorije od A do Š. Šta spada u Š kategoriju? Pa kad čupne u nešto da izgovore u šajze. Opa, za malo rampa da klepi mečku. Ma ništa, Švabo je to pravio, ne može, niko ništa je. To mi više zvuči kao ručni rad Mitra Mirića. Ova rampa se baš namerila da napravi štetu, je. Ma, idi ispod rampe, ti si bosanac, ako te udari, ostavit ćeš i trajne posledice. Koliko vidim, ostaje nam samo da se pomolimo Bogu da ovaj sa limuzinom okrene dok smo još te mladi. Amin. Tako je, braćo, ništa bez zastave. Ili ti ono kad mečka poželi da bude zastava. Lele, ovaj kad krene da okreće prednji mu deo kod hrama, a zadnji završi u Mirjevu. Bože, sredi da ovo ne potraje za naših života. E, sunce ti kolika je, ovi u zadnjem delu će morati da pomere sat, jer će završiti u drugoj vremenskoj zoni. Zavi se da daš ženi ovo da vozi. I stratila bi ga batice na peglicu za par dana. Vidi ovo što mu je stao ispred. Ja. Alo, brate, zar ne vidiš koliki je? Povuci se nekih desetak kilometara nazad. To ti je naš balkanski muškarac. Nikad neće da prizna da je tuđi veći. Vidiš kako ga Baja vozi milimetarski tačno. Da je ovaj vozio Titanic, đavola bi sada bio dom za podvodni svet. Ovaj pančevac zauzeo mu pola teritorije kao da je Putin je. I postoje se ljute kad kažemo da su najgore vozači. Lele, ovo je rođen u znaku smetala. I posle se čudimo otkud nam ovolike lepe sočne psovke. I tako su svatovi mogli dalje, kako telo, a i mi u nadi da će Kaća održati svoje obećanje i da će nam ispozirati makar ispred hotela.